A najbitnije da je konačno sve završeno. Znači, već sigurno da smo svi radosni što u Zvezdi, pogotovo ja. Ja sam već tamo proveo 5 godina i eto, nadamo se opet boljoj saradnji nego što je to bilo u Zvezdi. Eto, sad, mi imamo sad jutros trening, dogovorili smo se, posle toga imamo sastanak, znači, sa predsednikom i ti da nam kažu detalje šta je sve dogovoreno i kako će se ići dalje i hvatamo put na Zlatibor u ponedeljak. Pa da, ja sam ono, najstariji sam, stvarno da mi je čudno, prvi put mi se desilo, ali dobro. I Mile je došao tek pre 2 dana, tako da sam bio sam, mi već ovde dugo radimo, već od 25. smo... Od 25. smo počeli pripreme, ozbiljno se radi, momci su većinom mlade, kao što si sam rekao, sve su ozbiljno shvatili i dobro, to je normalno. Znači ima evo, konkurencije, dosta ima igrača, već nas je bilo 17-18 na treningu, tako da je konkurencija odlična, a to je uvek dobro, pogotovo za veliki tim, jer se svi nameću treneru i da pokažu se normalno najboljem svetu i da se vidi ko će proći dalje. Evo sad već nas ima sad 17 igrača, 2 igrača moraju otpasti, to ćemo sad post treninga. Pa ne, to što je ono što smo pričali, što Zvezdi već zadnjih sezona ništa nije krasilo od tih lepih stvari, uvek se nekako na vrat na nos zrešavale stvari, što sigurno nije dobro ni za Zvezdu, ni za srpsku košarku. Evo, nadamo se da se konačno uspostavila ta neka da će biti u narednih par godina sigurno, što bi se reklo na prvom mestu. Ovde se znalo 25. smo počeli prvo, sve se napred znalo kako šta ide, samo se nije znalo normalno pod kojim imenom ćemo igrati. Evo, konačno je to i Zvezda. Ostao što tih nekih par detalja, što se ono, što si ti sam rekao, ko trenera, što se ne zna, i to je to. Pa nema šta da govorim, stvarno, ipak, ko sam ja da pričam o Pešiću, sigurno i kad je bio u Zvezdi napravio rezultat za tu jednu godinu, znači veliko ime, mi ne znamo, isto ko što sam ti rekao, u Zvezdi unapred, mi smo čekali da se zna ime, ovako isto čekamo za trenera, mi do sad tu je Milivoj Lazić, s njim radimo i on momak radi svoj posao odlično, znači najbitnije da se sve završi na vreme da bi se sigurno, sa nekom sigurnosti ušlo u rad i taj, u pripremu. Pa evo, jutro sam baš pričao s jednim od ovih mladih igrača i setio se nekih davnih vremena, kad je to bilo, kad sam dolazio u Pionir, kad je bilo pre 2 sata puno, i mislim, odmah sam se i naježio, tako da prva utakmica protiv Pioniru, protiv Hemofarma, sigurno da će biti Pionir pun, tako da jedva čekamo da izađemo na teren.